Danas ću sa vama podeliti recept za najlepši posni pasulj koji ste ikada jeli. Sastojke vidite: 2 kg pasulja, luka crnog, praziluka, začina i uglja. Pasulj za svaki slučaj očistite i sipajte ga u lonac od 10 kg. Zatim ga dobro operite jer se dosta prska i potopite ga do vrha puno hladnom vodom, da prenoći tako. Evo ga ujutru, nabubrio je i spreman je za kuvanje. Ovu vodu prospite, nalijte ponovo hladnom vodom i pustite ga da provri jedno 5 minuta. Za to vreme očistimo jedno 4-5 glavica crnog luka. Narežimo ga ne baš mnogo sitno, srednje. Pasulju smo isipali onu prvu vodu u kojoj se kuvao par minuta i sad ćemo ga naliti hladnu vodu. Voda ne sme da bude previše, samo malo onako, 1-2 prsta preko pasulja, stavimo crni luk narezan, jednu kašičicu soli, i 1-2 kašike ulja. Sada ovu smesu dobro promešajte, jer kasnije nećemo smeti da mešamo, samo možemo kasnije da ga blago protresamo. Pasulj ide na ringlu, uključite ga na najjače i kad provri, smanjite na najnižu temperaturu. Pasulj mora da se kuva oko 3 sata na najnižoj temperaturi. Povremeno ga pritisnite blago odozgo da bi se ova gornja zrna potopila u vodu. Ako vidite da nema vode, nalijte mu po jednu šoljicu vode da ne zagori. Poklopite ga i neka se grčka. Stajao je cele noći na hladno i svu suvišnu vodu je upio. Evo vidite kako sada izgleda. Maltene je potpuno suv. Tako treba i da bude. Možemo da ga sada zapržimo. Završimo, začinimo i poslužimo. Jedan mali deo struka praziluka sitno naseckajte i stavite ga na malo ulja da se proprši na tihoj vatri. Praziluk blago posolite jer će onda pustiti bolje sokove i neće zagoreti. Stavljamo alavu papriku, jednu kašiku, sklonite je da ne zagori. Na vruće ulje stavljate pasulj. Meni je ova šerpa dovoljna za 2 činije. Ja je uvek na putu. Moji gosti obožavaju ovaj pasulj na slavi i verujte da njega najviše jedu. I naravno posne paprike koje sam već objavila.
Morate ga upržiti i sada i lepo premešati. Dodajte još malo aleve paprike po potrebi, jednu kašiku suvog začina i soli po potrebi, još malo peršuna i ništa više. Ovom kašikom za pravljenje pirea malo ga blago izmrljite, ali ne previše da se napravi kaša, nego samo jedino ako ima baš neko krupno zrno da je ostalo tako. Napravit ćemo sada preliv od ulja i slatke tucane paprike, neko možete ljuto, ali neko ne voli ljuto. Ja sam ovde napravila malo više jer će mi trebati za bob i za 2-3 činije pasulja. Znači u toplo ulje sipajte nekoliko kašičica slatke tucane paprike. Pri tome pazite da vam ne zagori. Čim se paprika zagreje, sklanjajte. U činiju sipate gotov pasulj. Za prve goste kafica se već kuva. Obrišite kako vam se uprljala sa strane činija. I jednom kašikom nalijte pripremljeni preliv. Eto, ovako ispred. On sad dobije jednu divnu boju. Pasulj je preukusan, verujte, to je recept moje svekrve. Ona ga je uvek pravila i od mene ga je pravila bolje. Mada je i moj prelep. Ali ja pamtim njen pasulj. Bio je uvek divan. Nemojte sipati previše ulja. Evo ga, prijatno i uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinjena raskrst.